Dobar dan, drugari. Ja se zovem Ivan Milivojević i danas ćemo da učimo rečenice po značenju. Rečenice po značenju mogu biti obaveštajne, upitne i uzvične. Evo nekoliko primjera. Marko svira gitaru. Ovo je obaveštajna rečenica. Na kraju obaveštajnih rečenica piše se tačka. Kakvo je vreme napolju? Ovo je upitna rečenica. Upitnim rečenicama pitamo nekoga o nečemu. Na kraju upitnih rečenica piše se znak pitanja. Rečica li se piše odvojeno, kao na ovoj rečenici. Da li si napisao domaći zadatak? Zadatak. Ne galami na času. Ovo je uzvična rečenica. Uzvičnim rečenicama iskazujemo snažna osjećanja. Na primjer, ljubav, mržnju, strah i tako dalje. Na kraju uzvičnih rečenica piše se znak uzvika. Za domaći zadatak uradite stranice u radnoj svesci i napišite po jednu rečenicu za svaki primjer. Doviđenja, drugari, vidimo se neki drugi put.